Nadala se jesam, zato sam i prišla, ali nisam očekivala. Ipak, koliko god da se nadaš, misliš ću, neću, na kraju je stvarno veselje. Vaša grupa je dobila i... najbolji nastup, ja moji si ti pijani. I što vam ti dugo to pripremali, kako te izgledali? Pa, bilo je lepo, bilo je malo i napeto, ali je bilo lepo. I baš nam je drago, a smo čuda truda dali vam to. Zahvalila bi najviše mojoj grupi City Pijani, če su mi dali podršku, če su mi dali priliku, če su bili najbolji na tribinama i bodrili nas svih, znači volim ih do neba. Bez njih ovo ne bi bila ja. Pa mislim da je žiri, publika, stvarno izabrali ono što je bilo najbolje. Mislim, sve su bile fantastične djevojke jer svih šest je predstavilo i svoje grupe i ono da, i pokazali se da žive za karneval, da žive za ovu našu tradiciju. Evo, Nijanse su donesli nešto više bodova iz grupe City Pijani koja je sigurno jedna od najaktivnijih grupa u gradu Rijeci i već godinama je na karnevalu, na gostovanjima, tako da evo, mislim da će ona i dalje nastaviti koji njezina grupa da predstavlja naš grad i sve ono će predstavlja ovu našu tradiciju karnevalista.